Prije nekoliko godina u Vardještu selu kod Višegrada na samoj granici sa Srbijom pojavio se mlad čovjek koji je odmah počeo da obnavlja zapušteno imanje svoje majke, posebno porodičnu kuću. Sumnjičavi Vardištani brzo su shvatili da ovaj čovjek zna šta hoće, da je pun ideja i preduzetničkog duha. Oronula seoska kuća, tipične gradnje za ove krajeve, zablistala je iznenada novim sjajem, ali je sačuvana i njena autentičnost. Uporedo sa izgradnjom kuće na imanje pored seoskog puta i korita plahovitog rzava, stigoše i građevinske mašine. Vojkan Krstić, tako se ovaj mladi čovjek zove, svoj nemirni duh i energiju poče da troši pomažući prvo komšijama, pa i na širem prostoru opštine. Smetove snijega ispred seoskih kuća čistila je besplatno Vojkanova mašina i popravljala seoske puteve, staze i bogaze. Onda pokazuje sklonost ka humanitarnom radu da pomaže ljudima u nevolji, da im izazove osmijeh na licu i toplinu u duši. Statistički gledano po broju stanovnika, Republika Srpska i Srbije su star narod u prosjeku godina. Čovek po imenu Željko je čist primer da treba učiti od njega. On ima petoro dece, da svaki Srbin od nas bude upolako on. Biće nas dosta. A šta je vam motiv da pomažete ovakove porodice? Pa motiv mi je kad čujem da je neko vredan i da se bori. Onda moj, da kažem, ja imam malo više i to moje malo više želim da podelim s nekim kome treba neka pažnja, neki posticaj da ide na bolje. Pogodilo me to što on ima bolesno dete i što živi od 90 maraka mesečno, gde smatram da niko ne može da plati ni komunalije za taj novac, a kamoli da preživi. Uzeo sam odeću, veš, neku igračku ako bude neko malo dete, onda ćebad, jastuke, peškir i sve ono osnovno što je potrebno za čoveka kada dođe mokar ili gladan. Ovakvi ljudi kojih je sve manje, oni zaustavljaju kraj svijeta. Jer ako nema dobra u onima koji imaju u sebi Božijeg dara, a biti Boga znači imati i Gospoda uza se, i ono sve što je Božije u stvari jeste njegovo. Dok je on Božji čovjek, on može i da daje, a u stvari to mu je jedino i potrebno u životu. Da bi nahranio svoju dušu, bogat čovjek, šta može nego da usreći drugoga. Jedino što treba da se čuvaju bogati ljudi, a to je da ne kažu: Gospod, evo mnogo sam ja uradio, šta mi još treba. Gospod zna koliko je tvoje srce, koliko može do njega stane i koliko od njega može da se da. E, toliko dajte u životu i blago se vama. Za nas je dovoljno da dođete nam sa takvom dušom, sa takvim osmijehom, sa tom prostotom i ljepotom. To je za nas sasvim dovoljno dođete iz Beograda i da nas pozdravite, da popijemo s vama kafu, to je za nas već bogatstvo. A kamoli kada vidimo da ste došli sa namjerom da
onoga koji je u tuzi, da ga malo izbavite, onoga koji je u nemaštini, da mu malo pridodate. Zato vaše davanje, u stvari, dok daješ, živ si. Čim u srcu se pokaže ona sumnja, je li dovoljno, počinje da propada bogatstvo. Znači, ono što je vama Bog dao, a u vašoj je kući, ono vama smeta. Ono može to veliko bogatstvo da pokvari tim malim bogatstvom što je namijenjeno za druge. Zato što prije dajete to što nije vaše u vašoj kući, što vam je Bog dao, i ne bojite se. Vera. Vera je osnov. Radite to zato što vjerujete da je dobro. Ali to vam Bog daje da imate snagu za dalje. Neka vas Bog blagoslovi. Šta nam je drago? Drago nam je što vas je rodila majka s naših prostora. I što vi projavljujete našu dušu, kažu bosansku, ne, nego Srbina u ovim prostorima. Takvi smo mi. I mi imamo šansu da se pohvalimo, da kažemo, imamo Vojkana u Beogradu. Krstićev humanitarni rad, njegovu dobrodušnost, nesebičnost i osjećaj za pravdu, tuđu nesreću ili neimaštinu, zapazila je javnost, ali i njegovi novi sugrađani. I kako to obično biva kad neko u nekom vremenu iskoči iz sredine u kojoj se kreće, ponekad i letargične i učmale, počinju pitanja: ko je taj čovjek, otkud ovdje, koga šalje, otkud mu nova, šta hoće ili šta mu to znači? Vojkan Krstić je prije svega jedan narodan i prizemljan čovjek. Svi pitaju šta Vojkan to radi, zbog čega to radi. Da li stoji neko iza Vojkana, neka pozadina. Evo, ja prvi put dajem izjavu vama, kao što nikom nisam dao. Iza Vojkana nikad niko nije stajao, niti će. Ali Vojkan je bio jako bolestan u svojoj 24. 5. godini. Imao sam aneurizmu. To je proširenje krvnog suda, gdje mi je otkazala leva ruka, leva noga i moć govora. Posle toga sam se lečio jako dugo, izlečio. Bio sam sa suprotne strane kreveta. I shvatio sam da zdrav čovjek ima hiljadu želja, a bolestan samo jednu. Tu jednu sam ja ostvario. Ozdravio sam i počeo sam da hodam, da dišem, da budem srećan u malim stvarima. I počeo sam da radim humana dela. Nisam znao prvo čime ću se baviti i počeo sam prvo od par radnika. Otvorio sam građevinsku firmu. Posle toga i ta firma je radila i počela dobro da radi. Ti radnici su bili non stop uz mene, verovali su mi što sam to valjda prošao. Malo su se sažaljevali, ja nisam mogao da radim, ali sam bio organizator u smislu papirologije, ideja, i počela je firma da raste. Prvi višak koji sam dobio, ja sam to poklonio. A onda sam dobio uz taj višak jednog prijatelja. Pa je taj prijatelj meni pomogao. Onda je posle od prijatelja prijatelj i njemu smo pomogli, pa i on se priključio opet uz nas, i tako smo mnogo počeli da dobro radimo sa firmom. Pojedinačne humanitarne akcije pomoći dale su dobre rezultate, ali Krstić ne bi bio ono što jeste da nije želio da se popenje stepenicu više. Tako je u njemu sazrela misao da osnuje Spasilački centar Srbije, koji će djelovati na teritoriji Republike Srpske i svoje matične države. Izabrao je u njega i hrabre, snažne momke, a Skupština ga je postavila za načelnika centra. Ova jedinica je odmah po osnivanju krenula u akcije.
Moj tim i ja smo danas došli da reagujemo na vreme, a ne kada se desi nesreća. Zato bih zamolio sve nadležne, ako mogu da pomognu ovim đacima, da ili da kupe neki čamac ili da urade taj deo puta, ako nije nama teško iz Beograda da dođemo i da im pomognemo, neće ni njima biti teško da i oni pomognu. Zamislite da svako ima od nas dete i da je to naše dete u tom čamcu. Znači, ajmo da reagujemo svi na vreme, da ne dođe do neke kobne nesreće i da se probudi cela Srbija, nego da reagujemo, evo, baš kao što smo mi danas reagovali. E, ovako je počela ideja. Pošto ljudima mnogo treba pomoći nekim stvarima gde se spašava, gde se humanitarne stvari rade. A među svim mojim akcijama humanitarnim, gde sam ja kao pojedinac to radio, shvatio sam da su mi se mnogo ljudi priključilo. Meni se priključilo oko 140 ljudi. Svako je po nešto dao. I onda nisam teo da to sve prepisuje meni, nego sam sve te ljude teo da stavim pod jedan krov, gde bi u tom krovu bili svi podjednaki. Jel tako funkcionišemo? Spasilački centar Srbije smo napravili tako što smo sa svim tim ljudima počeli da pomažemo narodu, počeli smo da pomažemo da li u poplavama, da li u neko ko se izgubi, ili jednostavno samo je trebao pomoć. Niko od nas, većina ljudi od nas se odriče plate, kao što si ja odričem plate, svojih nekih rashoda i nekih... I lepo je kad si sa svojim ljudima na terenu, a mi onda doživljavamo, tu smo samo jači. Kad smo svi zajedno. Malte ne, ponekad je dešavalo se da iz dva tanjira jedemo nas petoro, šestoro, a to samo jačamo taj odnos i sutra se poštujemo. Spasilački centar Srbije inače raspolaže sa RIP čamcima, raspolaže sa četvorotočkašima, sa UTV vozilima, sa gliserima, sa vozilima za rušenje, to je s bagerima, kamionima, buldožerima, onda imamo deminere, minere, vodene deminere i kopnene, tako da je otprilike s tom opremom raspoložemo da je najviše što ljudi, što treba ljudima. U Republici Srpskoj izvojit ću akciju koja je meni onako najviše bila interesantna, to je u 7 sati smo tražili dva čoveka iz Banja Luke koji su zalutali zbog navigacije i otišli 25 km van grada. Krenuli su prema granicama Crne Gore gde su se zaglavili usred šume. Onda su se odvojili od auta, a onda smo ih tamo našli u saradnji sa policijskom stanicom Rudom, onda kolegama gorske službe, Wolfom i ostalima. A onda drugu stvar ću izdvojiti, to je u Foči gde je bila vežba civilne zaštite, smo učestvovali u vežbi civilne zaštite. Eto, to je nešto što smo u Republici Srpskoj što bi izdvojio. Oko stare, a sad renovirane kuće u Vardištu, ubrzo građevinari pod budnim Vojkanovim okom grade nove građevine od drveta. Mještani ih začas nazvaše Krstića dvori, služe za prihvat članova spasilačkog tima, odmor, druženje sa brojnim prijateljima. Ovaj vrijedan čovjek nestaje i ne posustaje. Počinje uređenje platoa ispred Krstića dvorca i izgradnje sportsko-rekreativnog kompleksa i u njemu spomen obilježja jednom od zaslužnih Vardištana generalu Dragiši Masalu. Iza nas trenutno se rade radovi koji za postavljanje biste generala Masala, trenutno stavljamo mermer, gde će biti okružen sa sportskim sadržajem, fudbalskim terenom, košarkaškim terenom, terenom za odbojku, za one najmlađe klackalice, klupe i još koja spravica, i puno zelene površine i sa puno cveća. Bista se radi inače u Beogradu, gde će biti, ja se nadam, za jedno mjesec i pol dana ovde u mestu Vardište, postavljena na baš ovom mermeru iza nas. General Masal je inače bio jako zaslužan za srpski narod, da je pomogao dosta srpskom narodu. On je inače odavde iz mesta Vardište, kilometar odavde se nalazi njegova porodična kuća. I sad ono što sve dosadašnje višegradske vlasti nisu mogle ili htjele da riješe, a to je regulacija korita rijeke Rzava u Vardištu, koja s proljeća ili jeseni zna da pomahnita i pobjesni i poplavi svoje priobalje. Inače se nalazimo u mestu Vardište,
na mostu gde prolazi Crni Rzav, koji dolazi sa Zlatibora. Trenutno ovu reku su svi zaboravili. Slabo ima ribe, mnogo je prljava. I onda sam ja rešio da je malo koliko toliko uradim. Trenutno iza mene su krenuli radovi na pročišćavanju korita, jer je u mestu Vardište jako veliki problem u proleće kada dođu poplave, gde se izliva korito i gde je poplavila dosta kuća. Ja sam rešio da to sada, ovog proleća, ako nadođe reka, da ne bude taj problem i da ljudi, to je smeštani, neće imati tih problema. Sređujemo celo korita, sređujemo da se reka ne izlije i pravimo nasip. I uređujemo plažu za kupače koje će koristiti za leto. Inače, za jedno mesec dana ubacit ćemo 4 tona ribe, gde ćemo poribiti reku i da ćemo vratiti malo rečnog života. Inače, meštani imaju jako velike problema u prolećnim danima, gde reka baš onako nadođe i poplavi kuće, poplavi štale. Ove godine ja se nadam da to neće biti, jer ćemo urediti celo korito Rzava. Nakon dolaska u Vardište, humanitarac iz Beograda je zatekao skoro pusto selo sa staračkim domaćinstvima, mnogo kuća zaraslih u zovu i pavitu. Odlučio je da ponudi mladim bračnim parovima nešto što do sad nije zabilježeno u ovim krajevima. Inače je ovo mesto u kome se rodila moja majka, gde ja želim da doživim, Inače je mesto ima dosta starije populacije i želim da ga malo podmladim. Svaki bračni par koji hoće da dođe u ovo lepo mesto Vardište, koji ima predivnu reku, to je dve Beli i Crni Rzav, od mene će dobiti 500 eura, kuću i okućnicu i kao imanje da obrađuje i mehanizaciju. Tako da svaki mladi bračni par može da počne ovde neki novi život i da se stvara ovo mesto lepše. Rijetko je ko Krstića vidio samog. On kao matica pčele oko sebe okuplja ljude, uglavnom omladinu. Ne biti uvijek sam, to je njegova životna filozofija. Danas gledam na svet da bukvalno, ali bukvalno svakome kome mogu da pomognem. I onda učim svu tu omladinu koja je uz mene i sa mnom, gde između mene i njih nema ni jednog šefa, nema ni ko je glavni, ko je donji, ko je gornji, svi smo isti. Da jedan čovek može lako da se polomi, kao prut, a više ljudi, kao više pruteva, ne možete da slomite. Tako da sva ta omladina i svi ti ljudi oko mene, to je moja snaga i moje bogatstvo najveće što imam, da se ponosim i želim da kažem svo to ja omladini ili da apelujem da sve u životu možete šta hoćete. Eto meni šta se sve izdešavalo u životu i da su doktori me otpisali i moje porodici je rekla da ću ja živeti ne više od par dana ili tako nešto. Vidite danas sve ovo. Vi danas radite intervju sa mnom, ja sam neki poslovan čovek koji pomažem dosta, imam dosta prijatelja oko sebe, jer život je onakav kakav vi u svojoj glavi shvatite. Ako danas umislite da vas boli ruka, ona će vas boliti. Ako vi danas umislite ja ću uraditi taj cilj i doći do tog cilja. Vi morate da težite s tim, da ne sedite u životu sa skrštenih ruku, nego već da idemo dalje. Primetili ste dok smo radili ovaj prilog da se ja non-stop penjem. Ja sam jednom pao i ja znam da je moj cilj 1000 stepenika do vrha, a znam tako da je jedan do dna. I zato sam ja uvek tu negde na sredini, nikada ne letim, jer što vi visočije letite, to ste manji očima oni ljudi koji vas gledaju. Zato je gledam da budem što niži, da mogu i sa malim detetom, da mogu i sa visokim političarem i sa srednjim čovekom, da bukvalno sa svima mogu. Ja sam ja samo jedan običan narodan čovek. Ja jesam okružen mlađim populacijom ljudi i da kažem, vole me i volim ja njih, ali ja uvek slušam u životu stare. Jel ne kaže one džabe stare poslovice, ja samo slušam te stare ljude, jer ipak su oni negde štepovali gde vi mlađi trebamo da štepujemo. Ti stari, kad vam kaže nešto, onda je to sigurno tako. Jer nema on džabe 70 godina. On je prošao više nego što mi mladi mislimo da smo prošli.
Krstić, kako rekao smo, voli da se penje u stepenice, ali i da gleda daleko unaprijed. Kako vidi Vardište za 10 godina? Ja sam i iz Srbije i iz Republike Srpske. Pola nedelja sam u Republici Srpskoj, pola nedelja sam u Beogradu. U ovom mestu sam se nastanio u Vardištu, to je porodična kuća moje majke, gde sam ja napravio sebi kuću, okućnicu, uredio staru porodičnu kuću, a uredio sam tu staru porodičnu kuću baš zbog toga, zbog mojih pradedova, dedova, i jer su se oni nekada mučili na ovoj zemlji. Oni su nekada unuci vaših briga rasprodaju, ali ja hoću da budem primer mladim momcima da oni ne rasprodaju svoju dedovinu, već da očuvaju. Pa moja vizija Vardišta je da bude jedna turistička atrakcija, jer u Vardištu ima stvarno šta da se pokaže. Ali, nažalost, tako kako jeste. Voleo bi da bude kao Višegrad, kao Kamengrad, kao jedna Mokra Gora. Ja se nadam da će to biti pre, a ne 10 godina, pa morat ću da vas ispravim, da ja mislim da će to biti malo ranije. Vi planirate da ovdje bude centar sela, zašto baš ovo? Oko čega će se to ljudi? Pa planiram da bude tu centar sela, jer će tu biti spomenik generala Masala, tu će biti bazen, bit će reka, kupalište, bit će ceo sportski sadržaj i mlađi ljudi da će moći da se skupljaju oko igrališta. I zato mislim da će biti, ja se nadam, ako bude se naselilo ljudi, da će biti jedna škola, da ću praviti iz svog džepa, sopstvenih financija, ću praviti jednu mini školu. I zato mislim da je to, eto ovde, baš sam odabrao da je ravnica i da je baš onako podnožje sela. Nadamo se da smo u ovom filmu uspjeli konačno da riješimo enigmu zvanu ko je taj Vojkan Krstić. Nekada Vojkan Krstić je bilo poznato ime kao u sportu. Posle toga ime Vojkan Krstić je bilo poznato kao humanitarac. Onda sam postao načelnik Spasilačkog centra Srbije, gde se to ime sada učvrstilo i gde je poznato ljudima kao dobročinitelj.